Znači, sljedeće je opet dva kažiprsta i malo uhvatite. Možete i od sredine, a možete i od početka. Ali ako ste stavili ovu penu i ako hoćete da imate lepu uvijenu kosu, onda ćete ići od početka. Opet. Mislim da sam vam pomogla za one mlađe koji nisu nikad uvijali kosu. Imat će i maturu sada, imat će svašta nešto. Bilo bi lepo da prokomentarišete, da mi lajkujete, da me pratite. Biće mnogo, mnogo zanimljivih savjeta. Pošto na mom YouTube kanalu Savjeti samo za vas danči će vam krenuti savjeti. Sljedeće će biti kako popraviti, u stvari kako zameniti rajfešlus na čizmi, pošto će još uvek biti snega. Za to vreme se vidimo, preporučite me, ja neću više od jednog snimka nedeljno ubacivati, mada imam puno ideja i ne znam, ne bih voljela da vam dosađujem, ali bih jako voljela da me preporučite i da imam što više pregleda. Za to narednog puta pozdravlja vas vaša Danči.